Final Challenge je jedna potpuno ludačka društvena igra koju je razvio, pa i sad, Kerber Games, domaći studio, dakle studio iz Srbije. U igri se takmičite protiv ostalih igrača, a cilj je da uspešno izvodeći izazove, prvi skupite po jednu od pet vrsti karata i otključate finalni izazov. Osim kartica sa izazovima i preko 70 miliona mogućih kombinacija finalnog izazova, postoje i aktivne i pasivne specijalne moći. Igra sastoji iz tri špila osnovnog, koji je Save for Work, Man, Twisted, koji je neobičan, i Rated R, koji je potpuno lud, jel? Cilj kreatora je da osvoji svet ovom igrom, te da ona bude viralna, kao što su Domine, Ne ljuti se čoveče itd. A za to su, naravno, kao i za sve ostalo, potrebna sredstva. Tako da, ko je voljan, može da podrži Kickstarter kampanju koja traje još 3 dana. Link kampanje je u opisu. Hazdo 100 džunti, bi da! Pravimo ovaj kolač sa krompirom, znači slatki haz. Šta imamo od priloga, izvolite, snimajte. Krompir, dva krompira koja zajedno teže 300 grama ili ti ga 21 dinar. Onda šećer, prah šećer, 170 grama koji košta 25 dinara, ili ti 0,25 dolara, jel? 100 dinara je 1 dolar, to da se zna. Dalje, margarin, 80 grama, 15 dinara. Keks, mleveni keks, 170 grama, 33 dinara. I kakao, 10 grama, 6 dinara. Sve to zajedno kad se spoji, dobije se 100 džunti ili 1 dolar. Ono što sad radimo je da ljuštimo krompir, a sad neko nek prebroji posle koliko sam puta rekao blja u različitim varijantama. Dakle, ljuštim krompir. E, samo da kažem, bit će mnogo haso do kraja ovog meseca. Rešio sam da budem seksi, ono, dečko. Znači, prvo ga oljuštim, koji put, pitaj Boga po koji put ljuštim krompir, druže. Mislim, ono, to već, viš, radim to samo od sebe, ono. Ovaj duk sme već poznaju, ono, vrapci, jel' tako? E, super. Oljuštena, to treba se opere. Samo da bacim ovu džubre. E, sad ovako. Znači, sad ovo operem, jao! Onda, sad uzem ovaj krompir, vati, sečem ga na kolutove, jel tako? Da bi se, zašto ovo radim sad? Da bi se ovo brže skurvalo, razumeš? Ako ga ubacim ovako celo, ima da ga davi, bre, 10 sati, stvarno nemam živaca, snimam has. E, šibam ti lebac. Kao da praviš restovano govno, ono, razumeš? Jo, majku ti jebem, koja je ovo varijanta hasa, 21, jel tako? Do varijante 60 ću da isečem prste sam sebi. Evo ga. Dobro što sam uzeo najmanju moguću tasnu. Krompir već metnem ovde, sad uzmem, dodam vode. Znači, treba se skurva. Razumeš? Dodam vode i palim ekspres ringlu, da se razumemo. Šporeta Sloboda Čačak, šporet Sloboda Čačak ima, to je tolika tehnologija razvijena, razumeš, da je on imao svojevremeno ekspres ringlu, ima i dan danas. Znači, gledaj ti kako to izgleda. Ovo što ima, ovo sranje, vidiš na sredini, to nešto što ne znam zašto služi, to je ekspresna ringla, ona brže radi nego ove ostale. Tako da ovo sad upalimo na 12, vidiš, ove ostale imaju po 3 podelka, a ova ima 12. Prc! Čekamo da ovo provri, da se skurva, pa se vraćam. Homie! Evo ga, ljudi, iz ekspreso, ujebote, samo sam ga... Jau! Sad ćemo ovo, da, znači to je krompir koji se skurvao. I sad ćemo da ga cednemo. Ovom nečem može i bez, mislim, ako imaš ovo do jaja, ako nemaš, staviš poklopac i cediš, bret. Nikakav to problem pretereni nije. Evo ga. Znači, krompir je prodceđen. Dodajem ga ovde i sad ću da ga malo gnječnem.
ovom zajebanom specijalnom stvarčicom. Vidiš kako to... Uš to lepo miriše ovaj krompir. Kako to lepo zvuči, bićom. Tako. Skidemo ovo. O jebote, šta mi je s rukama danas? Dodajem bretjavom puter i šećer. Znači puter, to je ne puter, nego margarinovi. Puter to ti je s mlekova, margarin to je bez išta, samo ono odmazivač, stezač. I dodajem šećer. Prah šećer, ako nemate prah šećer, onda uzmi šećer ovaj kristalni, pa staviš u avan, pa lupaš onaj koji paprike što lupa, dragi crni. Evo ga, bićom! Ne viš šta mu radim. Sad mu dodajem, brate, gledaj, viš ti kako je to oblik, viš ti ko je to sredstvo, bre! Sad buriz je, dodajem mleveni keks. Ovako. Što moram da komplikujem tamo gdje komplikacije nema. Jebo me tata. I sad ću ga, brate, namutim, bićom. Da se ovo, da to bude, brate, masa, ono, jer masa je mama. Mislim da to bude, kako se zove, kompaktno i gusto. To je to. Vrlo je kompaktno. Sad buraz činija. Sad gledaj, sad ovo je mnogo sad zajebana stvar. Pola ovog andraka, znači pola ove smese, ubacujem bretjom. Hudulo miriše, jebote, ovaj keks mu ga jebe kevu. Ubacujem o... Ala ću te našamarati, jebem ti mater. Ubacujem tu. Ovo ostaje belo, razumeš? A u ovo ovde dodajem kakao, bićom. Wow! Da ga načinim crno, razumeš? Zato što ja neću da mi ova torta bude rasistička, znači mora da ima i malo belog i malo crnog. Kapiraš? Iha. Evo, sad imamo crnu smesu i belu smešu. Noća sam sanjao plavog slona. Sada oblikujem tortu. Kako sam puhao jebote. Crnu smesu stavljam prvo dole zato što je, brete, gušća. Probat ću ovim da nešto uradim, ako uspem, ako ne uspem, sere mu se usta. Treba mi špaklova za malterisanje, za maltanje. Dam sad ovo malo da ono, ali neću ga vatam rukama, post da ne bude aaa. Jer ni ja ne volim kad neko pravi nešto pa vata prstima, čevapastima i debelim kratkim. Dobro, i sad ide, brate, ovaj fil viš. Ovo je ređi pa će lakše malo da se ono, brate, razumeš? Ono je fora, ono, brate, ja. Mislim, daš kako, ne mora ovo se jebete jako. Nego eto, ja volim da napravim život težim nego što jeste, a već je jeban, ali ja volim da ga još ujebem, znaš, pa da bude, ono, kao eurokrem. I to je kolač koji sad, mislim, ne liči ni na šta, ali kako ovim i očekujete da ga napravim da liče nešto? Treba mi špakla, špakla mi treba. Ovo sad ide na lađenje, pa kad se oladi, onda će ga sečemo i da ga probamo, jebi ga, nije sad fora ga jedem ovako. Neolađenog. Ide, ne mora u frižider, ladno je napolje, stavit ću ga napolje. Evo ga.
Zaledio se iz buca. I sad ću probam da ga isečem. Ako uspijem da ga isečem. Ne, da vidimo šta će ispadne. Kakav sam na dojenju. Dakle, to tako treba da izgleda. I košta 100 kinti. Znači, tanjir kolača 100 kinti. Keksable je. Keksable. Pa je sad ovu foru. Ovdje ima milion variacija, znači ovo je jezgro. Ti možda staviš preko ovoga šlag, možda narendaš kokos, možda nasvršavaš, možda staviš recimo gumene, one bombone neke, one škokice. Kao zove one bombone što su kao škokice, nisu škokice, su bombone. To. Flekice ovaj. Možda narendaš čokoladu. Da ono, naprskaš ga, bljitjao. Ne znam, možda svašta može. Ali, ovo je do 100 kinti. Vrlo je keksable, meni se sviđa, volim ovaj... Sa keksom malo mi vuče na pesak tortu. Ukus. Nije se skroz steglo, nemam vremena kada čekam, ja bih ga morao završiti s njim. Tako da, isprobajte recept i mate. Hvala na gledanju, budite mi dobri, pozdravite kod kuće. Ćao.